svaka čast. Pre svega na tako dobroj i možda i najboljoj i najvećoj organizaciji na celom Balkanu. Prvi put pre nego što smo se pojavili u areni, niko nije očekivao da će onako ludo i dobro da izgleda. Ponosni smo pre svega na pesmu Samostalno će se pojavi, koja je oborila sve rekorde prethodnih naših pesama. Ponosni smo na nagradu koju smo dobili na Meku. Pa možda za strpljenje i toleranciju. Na prvo mesto. A onda i za izdržljivost, jer smo proteklih godinu dana puno nastupali i još uvijek smo živi i zdravi. Pa definitivno ono ko je ostavio utisak i na mene u protekle 2 godine je Senida. I Zdravko Čolić to napravio toliko koncerata u areni. Da, to nećemo ni da komentarišemo. Svaka čast. Da sam hashtag bio bih i biću, izmislit ću ljubav, jer je to naziv naše nove pesme, koja je prvi put kad sam je čuo, rekao sam to je to. I potpuno sam sebe pronašao u toj pesmi i mislim da će naredni period obeležiti. On je to rekao na jednom festivalu. Da. Više ništa neće biti isto. Od ovog trenutka se sve menja. I onda ta energija njegova povuče i mene. I to pomislim ja i tako se stvarno osetim. A ima ih puno, stvarno. A i pustili smo suzu, Bate, ja smo bili u kolima, izvini što te prekidam, kad smo prvi put čuli našu pesmu na radiju, našu prvu pesmu. Prvo mesto bez muzike. Ja sam x puta razmišljao na tu temu šta bih ja da nema muzike. Zato što muzika poboljšava raspoloženje, kakvo god daje, pojačava to stanje i meni to odgovara. I kad sam tužan, slušam određenu muziku i onda sam još tužniji, onako baš zna da napravi super raspoloženje. Ne bih mogao bez kafe. Znači muzika na prvom mestu, kafa i treće neka bude... Bez telefona, Vladici, ti ne bih... Ne, nije istina. Ne bih mogao možda bez PlayStationa. Imali bi oni ritual, ali uvek kažu da mi ja nabijem nervozu pred izlazak na binu i onda ne stignu da obrate pažnju na rituale, a svako ima neko svoj posebno. Pa nema nešto specijalno, nekad stavim slušalice, pustim neku pesmu koja me onako baš pokreće i onda se onako super raspoložim i penjem se na binu. Za Neprijatelje smo na prvu znali da će da prođe pesma, samo smo se pogledali i rekli smo to je to. Ja sam pozvao Miću i rekao sam mu radimo pesmu samo pod uslovom da to bude Nataša Bekvalac, zato što je to Nataša Bekvalac. Da je neka koleginica druga otpevala, ja sam siguran da to ne bi baš prošlo baš najbolje kao što jeste. A ja bežim tako što se sklonim i nekad mi stvarno prija da se ni sa kim ne viđam, niti čujem i nešto najlepši moment je kad ugasim telefon i ostanem kod kuće ceo dan. To ne postoji ništa lepše. Pa Perce, jesmo talentovani, možemo da se pohvalimo. On je sportski tip u smislu da ide u teretanu i trenira, a ja nisam sportski tip, ali jako volim snowboarding i mi smo Magla Band i podržavamo humanitarni aspekt Meka. Podržite ga i vi kupovinom ove majice na linku ispod. Budite prijatelj i teatralno glasajte za pesmu Neprijatelj. Srećna vam nova Mek godina i samo se noćas pojavi 27. januara u Stark Areni. Produced by Sky Music.